Low kick se radi na drvetu, tako. Može da bude drvo, može da bude šipka, kapija, metalna, bilo šta. Ne pokušavajte kući, može doći do ozbiljnih povreda. Znači, ovo je samo pokazno, nemoj da pokušava neko. Ovo je zbaz selfu, evo sad. Idemo, znači low kick, prvo polako, to je pokaz. Znači, to je pokazno. To je to.